Kako? Jadan mališa, gladni, alavi. Zajebavaš ga. Ali gledajte, ko upisan. Stvari ne gleda tebe, nego tanjir. Sandvič. Blu? Mišice, vidi kako se bala otegla. Jako je lijep. Ne znam da li smijemo da mu damo uho. Da sam ja malo više. Jesi? Ja sam bila dala sira. Da sam malo počence tek. Ali mislim da on ne bi smeo. Mislim, znaš, ono, ugojit će se, mislim, ne sme toliko da... Da sam počence malo. Da. Da. Mrzit će me posle.